Hvala lepo. Drago mi je što sam ovde. Dakle, poštovane kolege, prijatelji, dame i gospodo, zaista sam zadovoljan što mogu da budem ovde danas na otvaranju jedne ovako zanimljive konferencije koja danas ide kao Digital 2025 ovde u Beogradu. Više od decenije ovde se susreću vizije, rješenja koje oblikuju budućnost telekomunikacija, medija i digitalne industrije u Srbiji i u regionu. Ova konferencija predstavlja jedinstvenu priliku da se okupimo, razmerimo iskustva i zajednički razmotrimo kako globalni trendovi utiču na naše tržište, ali i kako Srbija može da doprinese razvoju regionalnog i evropskog digitalnog prostora. Od prošlogodišnjeg digitala Ministarstvo informisanja i telekomunikacija napravile neke, da su značajni ili ne, vidjet ćemo, ali korake u više oblasti. Nastavili smo realizaciju programa širokopojasne infrastrukture u ruralnim krajevima, takozvani rural broadband, kako bi svaki građanin Srbije imao pristup brzom internetu. Nastavili smo rad na jačanju sistema cyber bezopasnosti, odnosno bezbednosti, u skladu sa nacionalnom strategijom 22. do 26. jer verujemo da digitalni razvoj nema smisla bez bezbednosti i poverenja u digitalne usluge. Mi smo kao ministarstvo imali prilike da posetimo nekoliko ozbiljnih digitalnih foruma i čini mi se da se pitanje digitalne bezopasnosti zapravo postavlja kao neka vrsta centralnog pitanja u savremenim problemima digitalizacije. Posebno pažnju posvetili smo razvoju i implementaciji 5G mreža. 5G danas omogućava brži internet, podršku industrijskoj automatizaciji, pametnim gradovima i novim digitalnim uslugama. Otvorili smo vrata novim partnerstvima u oblasti veštačke inteligencije, biotehnologije i superkompjuterskih kapaciteta, što Srbiju svrstava u krug država koje prate najsavremenije tehnološke tokove. U ovom istom periodu, tako da kažem, moramo imati nekakve ciljeve i mi smo postavili nekakve ciljeve koje nekome deluju ambiciozno. Dakle, nastavit ćemo sa ulaganjem u 5G mrežu i takođe pripreme za 6G standarde. Dalje, unapređenje elektronske identifikacije i digitalnog identiteta, što će omogućiti još veći broj elektronskih usluga. Izgleda kao da se čitava struktura ekosistema u digitalnom svetu nekako razvila na ideji razlike, onda se ipak pokazuje da je ideja identiteta nekako vezujuća za sve te stvari. Dakle, jačanje medijskih sektora kroz podršku inovacijama i digitalnoj transformaciji tradicionalnih medija. Bliža saradnja sa akademskom zajednicom i privatnim sektorom u cilju postizanja digitalnih inovacija i podrške start-up sistemu. Dame i gospodo, digital konferencija nije samo mesto razmene ideja, ona je i podsjetnik na to koliko je važno da sarađujemo. Srbija je spremna da i dalje bude partner u regionu u kreiranju jedinstvenog digitalnog prostora koji će biti konkurentan, bezbedan i inovativan. Dozvolite mi samo da se zahvalim organizatorima na izuzetnom trudu i viziji, kao i svim učesnicima koji će svojim znanjem i iskustvom doprineti da i ovogodišnji digital bude jedna od najvažnijih regionalnih konferencija. Hvala vam lepo.